program je osmišljen tako da decu pre svega opusti. Muzika kao muzika na njih deluje terapeutski, to nam je bio cilj da kroz ono što njih rasterećuje pokušamo nešto i da naučimo i da se edukujemo, jer je ovaj program pre svega edukativnog karaktera. Jeste mu multidisciplinarni jer oni igraju, pevaju, plešu, ali se igraju, zabavljaju pre svega u toku cele te aktivnosti i to nam je bio prethodni cilj. I ona tokom raspora, da raspusta imaju neku razonodu kao i njihovi vršnjaci koji pohađaju ostale božićne škole sporta. Recite mi koliko polaznika ima i eto, jeste li zamislili neku završnu aktivnost kada bude kraj tog programa? Dnevno je različit broj korisnika koji dođe na božićnu školu plesa. Varira između 15 i 20 deteta u zavisnosti od toga koliko ih dođe tog dana na boravak. Jer je zamišljeno da i roditelji u tom terminu dok su oni ovde budu rasterećeni, da oni mogu na trenutak da se posvete sebi. Inače, nismo planirali neku posebnu završnu aktivnost, ali ćemo ono što sada budemo uvežbali iskoristiti za priredbu povodom 8. marta, Dana mama, baka i ostalih žena.